Ponovo smo u studiju, ponovo je sa nama i dalje je sa nama Balša Božović. Evo, možemo da komentarišemo nešto od tema koje je načeo Kurir. Evo, već nekoliko dana pišemo o Beogradu na vodi. Sada ova poslednja priča do koje smo došli, kaže, posao veka srpske vlade je korak od propasti. Arapi digli ruke, Beograd na vodi tone, Kinezi preuzimaju posao. Dakle, Goran Rodić, potpredsednik Građevinske komore Srbije, kaže da kada bi pumpe prestale sa radom, pumpe za ispumpavanje sa vodom, da bi sve bilo pod vodom za 48 sati, pa kako kaže on, dobili bismo bukvalno Beograd na vodi. Pa, dakle, jedina, ajde da kažem, politička organizacija, stranka u parlamentu koja se protivila lex specialisu i Beogradu na vodi jeste Demokratska stranka. Niko drugi. Ono što je važno jeste da smo očigledno bili sve vreme u pravu. Mi smo se samo rukovodili onim što je govorila struka i branili smo njihove teze. Kao što znate, to je ugovor sa mašinogradnjom koja je privatna firma, pa ne mogu da vam daju podatke. Šipovi su propadali, zato što je u pitanju mulj i jedno trusno područje na kojem ne možete da gradite apsolutno ništa, ali na kojem može da se napravi u jednom delu park, u drugom delu čak i objekti koji bi služili javnoj nameni, ne privatnoj, pošto su to zgrade koje koštaju... Stanovi, poslovni prostor. Tako je. Dakle, ovi stanovi koštaju pola miliona evra. Ko ima pare da to kupi? Dakle, samo onaj ko je negde u bliskom okruženju Aleksandra Vučića. I te dve zgrade ne mogu da, kako da vam kažem, predstavljaju neki važniji projekat za Beograd i Srbiju. Ono što je važno jeste da je to stalo i od samog početka bilo osuđeno na propast. Svaka naredna gradska vlast će se pozabaviti time. Šta će se s tim dogoditi, to je opet pitanje za Ustavni sud. Ne ni za mene, ni za vas. Tu je prekinuto i kulturno nasleđe i mnoge neke druge stvari koje su se isključivo odnosile na ono što je tradicija u Beogradu i Srbiji. Novac je naravno pokraden, pre svega od građana, zatim je zemljište dato u vrednosti od 1 milijardu evra sigurno tim arapskim partnerima, odnosno prijateljima Srpske napredne stranke. Tu nećete naći ništa u čemu će Beograđani moći da uživaju. Pokušavaju da izgrade neki shopping mall. Taj shopping mall će opet biti jedno siljenje gde će se zatvoriti taj uži centar grada, bit će prebukiran saobraćajem, ruše jedan stari Savski most, predivni stari Savski most, samo zato što im stvara tramvajske šine, odnosno prolaz tramvaja stvara navodno buku za ove milionere koji će živjeti u ovim zgradama. I to je nešto što zaista predstavlja danas najkoruptivnije nešto u Srbiji. Time se hvali Goran Vesić, naravno i gradonačelnik Beograda, hvali se predsednik vlade, svi ministri, mi smo podnosili krivične prijave i kad tad će neko odgovarati, verujte mi, za ovo što predstavlja prvo pljačku, a onda bezobrazluk, jednu bahatost, otimačinu od Beograđana i Srbije. A dobro, šta recimo u slučaju kada bi opozicija, koje biste vi bili stožer, pobedila na izborima u Beogradu, šta biste vi radili sa ovim projektom? Nezavisno pravosuđe koje smo predložili ustavnim promenama jeste, dakle, suština, vladavina prava. U Turskoj, u Istanbulu, u kojoj nema vladavine prava, i kao što i sami znate, tamo su mnogi u zatvorima, mnogi su zbog drugačijeg političkog mišljenja prognani, njihov ustavni sud je srušio 4 džinovska solitera. Samo zato što je zaklanjao pogled na Agija Sofiju i ustanovljeno je da to nije u skladu sa kulturnim nasleđem Turske, odnosno grada. Mislim da je Ustavni sud u slučaju penzija posustao zato što nemaju hrabrosti da donesu presudu. Svi ustavni sudovi u Evropi su doneli presudu, to nije moguće, smanjite penzije. Naš Ustavni sud ćuti zato što prvo nema hrabrost i s druge strane gledaju da li će biti reizabrani. Dakle, ukoliko je pravosuđe nezavisno, ukoliko je sudska grana vlasti potpuno nezavisna od izvršne, odnosno zakonodavne, u tom slučaju će se neko ohrabriti da donese odluku šta treba da se radi sa Beogradom na vodi, kao i sa mnogim drugim koruptivnim projektima u Srbiji koji su nastali u poslednjih 5 godina. Ali kad pomenete, recimo, Istanbul i, ne znam, tu odluku njihovog ustavnog suda da
sruše zgrade koje zaklanjaju vidike ili na Aja Sofiju. Pretpostavljam da aludirate na to da bi možda takva neka odluka mogla da se donese i ovde. Ali ako govorimo o rušenju nekom, ovde su ipak uložene neke pare, neki novac. Da. Onda ćemo stalno da uđemo u to neko začarano kolo, jedna vlast će nešto da gradi, druga će da kaže to je koruptivan posao, da. To je protivustavno, pa će da ruši. I onda, jeli, gubimo novac, gubimo energiju. Znate šta je onda, evo ovako, dakle, postoje dakle, samo dva puta. Jedan je da se poštuju zakon i ustav i sva pravila koja važe za sve građane. A drugi je put da samo jedna mala grupica bude povlašćena i ona da može da radi šta god hoće, da gradi gde god hoće. Dakle, ovaj put Beograda na vodi nas dovodi do toga da ćete u parku preko puta Skupštine sutra biti u situaciji da gledate neki solitar ili zgradu kako se gradi. I niko neće imati apsolutno onda ništa protiv. Znači, onda treba ceo Kalemegdan pretvoriti u građevinsko zemljište i tu takođe graditi neke vikendice, kuće i vile, jer, kako da vam kažem, ako ste to mogli da uradite na jednom mestu, postavlja se logično pitanje zašto ne možete na svakom drugom. Dakle, to dovodi do jednog haosa urbanističkog i svakog drugog, i da ne kažem kulturološkog. I ono što je za nas veoma važno jeste da se ipak ustanovi red. Dakle, nemojte da se ponašamo kao da je Beograd nešto što je Vučiću ostalo od njegovog oca. Nije tačno. Dakle, Beograd je grad koji je duže od 2000 godina na ovaj ili onaj način prisutan u različitim oblicima i u drugačijim nazivima na ovim prostorima. Dakle, nemojmo sada menjati celokupnu istoriju svega samo zato što on želi da ostavi jedan svoj pečat i pečat njegove vladavine. Dakle, Milošević nam je ostavio zajedno sa svima njima razorenu Srbiju i vratio nas u kameno doba. S druge strane, sada neko ko je u vlasti i želi da se o njemu priča kroz neku istoriju, želi da makar neki deo ostavi da bi se znalo da je on vladao. To nije neki soliter od 200-300 ispratova i tako dalje, neka kula, zato što se ona ne uklapa u kulturni ambijent. Dakle, ne poznaje etička pravila na kojima je sazdan Beograd u poslednjih koliko stotina, da ne kažem hiljada godina. Dakle, strašno je važno da se na taj način ophodimo prema svojoj tradiciji. Mi uvek možemo da kažemo, ajde, sad ćemo da srušimo Sabornu crkvu zato što tu može se izgradi shopping mall. Pa da, ali to nije ono što je suština. Dakle, strašno je važno da vodimo računa o sebi. Ako mi ne vodimo računa o Beogradu i ako ga pretvaramo u neki Dubaji, dakle, onda to više neće biti Beograd. E onda možete da gradite gde god hoćete i šta god hoćete, a to nije dobro za nas. Da, ali evo, tu pominjemo i gradonačelnika Sinišu Malog u tim, jeli, mnogim koruptivnim poslovima. Da li vas je kada vidite, evo, kako je onaj građanin u Subotici prošao, kako se ponašao prema njemu gradonačelnik Subotice, pa onda ovaj građanin Kostolca, jer ga je tu kao gradonačelnik, predsjednik opštine tog grada, svi su iz Srpske napredne stranke. Vi često kritikujete Sinišu Malog i to. Šta ako vas Siniša Mali jedan dan uhvati da preslišava kao što gradonačelnici iz SNS-a? Mislite da me tuče? Pa. Mislim da to nije moguće, ali u svakom slučaju, ono što sad stvarno šalu na stranu, ne mogu da kažem da pored svih ovih afera koje su bile, se, ajde, ponašao na način na koji su se ponašali gradonačelnici Subotice i Kostolca i ne znam kojih još opština i gradova u Srbiji, ali ono što je važno jeste da je odgovoran za to što je Beograd u ogromnoj meri postao prvo nebezbedan grad, drugo koruptivni grad, treće, imate prevoz takav da, evo, rekao sam vam, nekoliko kilometara prelazite za sat i 15 minuta zato što imate nesposobnu gradsku vlast koja je odlučila da zavara Vesićevom metodom Beograđane kako se navodno nešto gradi, pa onda otvore 1000 nekih malih gradilišta po Beogradu, zatvore sve da bude gužva, jer im je to logika, aha, onda će ljudi da kažu stvarno se nešto u Beogradu gradi. U Beogradu se ne gradi apsolutno ništa. Raskopaju se ulice i bez radnika tako ostaju na tom mestu mesecima. Celo leto su imali da završe sve ono da bi se pripremili za početak školske godine. Svi sada imate situaciju da roditelji brinu da li će im deca stići na vreme, da li će oni na vreme doći na posao. To je jedan potpuni kolaps. Ne možete prvo da sagradite fontanu, pa onda da rekonstruišete Slaviju. Dakle, fontana može da bude... Fontana, pa dobro, nije logično. Ali fontana treba bude samo ono kao ajde šlag na tortu ako se ceo projekat završi. Dakle, projekat je, čisto, evo i time završavam,
Podzemni prolazi, je li? Hvala Bogu, zato što je mnogo ljudi je tu doživjelo saobraćajne udese, nesreće, pešakci su bili veoma nebezbedni i onda je postojao projekat da se ispod izgradi bukvalno podzemni mali jedan grad koji će obezbediti sigurnost pešacima i brži protok saobraćaja. Od svega toga je ostala samo fontana koja svira, pritom ni ona nešto kao ne svira, nego su zakačili neke zvučnike, zavezali ih za bandere okolne i hoću da vam kažem da je to potpuno onako jedan šundikić. Na stranu, ukusi su različiti, ali nikad ne nismo dobili, na primjer, odgovor zašto to košta 2 miliona evra. Ako se pojavilo na sajtu da košta, ne znam, 500 hiljada evra, zašto su Vesić i kompanije to platili 2 miliona evra? Isto tako grade onaj jarbol od koliko, ne znam, metara, gde je jedan metar jarbola 1.800.000 dinara. Razumete, jedan metar jarbola je 1.800.000 dinara. Gospodine Božoviću, polako, da ćete vi da nama ostane blokiran ovaj račun još 2 meseca. Treba da nam odblokiraju račun. Dobri su jarboli, samo dižite jarbole. Umeđu vremenu je stigao i naš sledeći gost, kolega Vlada Đorđević. Vlado, dobrodošao. Ja ovo je jedno izvinjenje, moram gledocima. Dakle, Balša, ja se nismo dogovarali za boju košulje. Ali malo, ako je za utaku, malo falo da bučem sličnu drugu, kao ti je boje, bilo bi zaista... Dobro, pa ne može tu mnogo da se maši. A stiče jarbola, to je stvarno tačan podatak za... Da, da, jedan metar, 1.800.000 dinara. To je super, ja bi ga još više platio. Jedno bi se isplatilo da stavimo gogo igračice na taj jarbol pa da dobijaju pare. To je jedan način se povrate pare. Nećem da budu gogo igračice, jarbol igračice. Jarbol, jarbol, bez zastave. Da. Pa kako će na zastav, metar zastave će košta onda bogovaca. To nismo rakli. To će biti svila specijalno, dakle, iz Egipta, pretpostavljamo. Dobro, Vlado, da li se ti sinoć prepoznao u onim kvalifikacijama predsjednika, kaže, on spava do 10 sati, a radi do pola 12. Ja se baš trecnu, ali ja ovdje radim do 12. Ustajem oko 10 stvarno, pa da. Aha, dobro, nisam za ono AM, PM vreme. Ja rekao, otkud znao se, što o meni, rekao, celo večer. Jesi se ti prepoznao isto u tome? Pa ja prepoznajem da jesam. Ja, ono što moram da kažem, da sam bio jako zadovoljan što naši košarkaši odužili mu utakmicu, tako da je taj prvi deo sam preskočio. Moram iskreno priznati, jako bi jako zanimljivo, pošto znam, tu strukturu emisije je takva kakva jeste, ja kolegu Marića jako cenim i tu nema greške, ali mislim da ta emisija potpuno izgubila više smisla. Propustio si taj ultimativni urinarni spektakl. Jeste, ali zato nisam propustio da se indirektno govori o ovom incidentu koji se dogodio i da se kaže da to nema veze sa onim Limesom. I nema veze s Limesom i slučajem Limesa sa primjerom ubijenim Đinjićim. To nema nikakve veze, ja tu sam ubeđen u sve to, ali cela ta priča, a da 2 dana pre toga na privatnoj televiziji, koja je potpuno u rukama vlasti, vi non stop pričate o tome kako se sprema atentat, odnosno kako hoće da ubije premijera. Ja ne podržavam se ono što piše na Twitteru i ostalo, ja nisam podržavao ono što je pisalo protiv Zorana Đinđića. Slagao se, ne slagao se s njim, to je jedna stvar. I vi posle toga dobijete celu tu priču, cel taj paket potpriča je bizaran i onda dobijete kecu u kavu da čovjek može 2 sata priča šta priča. I da jutro dobijete Jacu Lukasa koji objašnjava da kako nije sramota Kuriru koji napada našeg predsjednika mesecima, za to je odgovara i onda je sad krenuo na mene. Sad, da li on hoće bude novi predsjednik ili ne, nemam pojma. Apropo celoj priče, tuko nisam tuko sa onim, jesam udario, nisam udario. Sinoć je juče, odnosno izređao je našu koleginicu, nas, rekao je i po reči uredniku Kurira da može da mi bip. Pa svašta nešto tamo i ti možeš da bip. I vi ste bip, bip, bip. Pa možda on to nije rekao, na kraju će ispasti, u stvari ni to čak nije rekao. Možda on to nije ni Jaca Lukas na kraju. Ma da. Moram saznamo ko je ovo što je. Dobro, i kakav je tvoj utisak, sinoć, o nastupu predsjednika? Opet smo imali jedno padanje u nesvest, do duše nije se videlo u krupnom planu, ali je Kurir to zabeležio. Da vidimo samo da li imamo, nemamo još taj prilog, ali ćemo tokom ovog gostovanja malo da vidimo kako je to izgledalo sinoć. Podsjetio si me na to. Ja moram priznati da li Balša obraća pažnju to, ali bih volio da pošteni gledalci obraćaju pažnju to u tim emisijima. Ja uvek prvo gledam publiku iza. Me to zaista postaje simptomatično. Prvo gledam koji iza, e, nema onog tipa, pa gde onaj tip? Balša, uvijek svaki put tako, pa gde se dede onaj tip? Jedno pitanje, pošto vi imate dosta iskustva u tom partijskom delovanju, u radu na terenu i tako. Kada se ti partijski aktivisti, oni možda ogladne,
kalorijski deficit od tih posnih sendviča tamo, sendviči sa onom parizerom bez, recimo, bez majoneza i tako dalje i tako dalje. I onda mora čovek jednostavno posle celog pisanja komentara na Twitteru, na ovome onome, i mora da ide da gostuje, da, odnosno bude u publici na Happy televiziji da sluša predsednika. I onda normalno da padne u nesvest. Ovo nam je već drugo padanje u nesvest kada gostuje predsednik. Da li to može od toga da se desi ili jednostavno predsednik kad progovori on baca u nesvest jednostavno? On baca u nesvest Srbiju, to je problem. Pa imali smo ljudi, ovo je drugi put, stvarno. Onaj dečko je bio u krupnom planu, on je svestio se. Sada vidjet ćete, evo, i sinoć je, da. Evo sad ćeš da vidiš, Kurir je došao do snimka da je sinoć dečko jednostavno, ali to više nisu mogli kao da snimaju, samo je eto tako prošlo, kao šta je bilo ovo, ništa. Nije ga spasio, dečko je pao. Usta na usta i to, nije bilo. Nismo videli šta se desilo, evo vidjet ćemo samo da kolege spakuju ovaj prilog. Aleksandar Vučić, izvinite Balša što vas prekidam, ali nije Aleksandar Vučić kriva za to padanje nesa. Nije. To je počelo sa Beatlesima. Budimo pošteni, Beatlesi su padali. Krvo su kad svirali Paul McCartney i John Lennon padali u nesa. Je li tako bilo? Kažu, keve naše padale u nesa. Jeste, keve, sada su čerke. I sinovi padaju u nesa. Nekako malo se to poremetilo, ali možda je čovjek ima utjecaj kao Paul McCartney kad dođe u studiju. Što da ne? Vidiš, dobro je što si ovaj poredio sa Paulom McCartneyem, a ne sa ovim drugim, pošto je ovaj drugi, znaš kako... Pa znam, ali ne, naravno Paul McCartney i drugo, ovdje u njih zlao je peo Paul McCartney, to govori i naš predsjednik. Samo bitna ljubav, voli sve građane. A ko peva zlo ne misli. Ko peva zlo ne misli. Jedno je sigurno, ostaćete blokirani do daljnjeg. Nećemo, znate šta, ja sam, pošto smo mi pokušali sve u Kurijeru, dakle dva meseca smo tražili prvo od direktorke Poreske uprave da nam saopšti koliki je taj poreski dug. Da nam daju jednostavno rešenje, ljudi, dugujete toliko i toliko. Rok je da platite do tada i do tada. Mi to do dana današnjeg nismo dobili. Duže od dva meseca računi Adria Media grupe izdavača Kurira su i dalje blokirani. I pošto smo sve pravne elemente, sve pravne lekove smo iskoristili, ja sam odlučio da u jednu od sledećih emisija dovedem neku vračaru ili nešto, da nam ovde izbaje nešto, da odigramo jedan onaj kišni ples, ili neku molitvu za odblokiranje računa. Jedino to još. Liturgija, misliš litiju, da idemo, da trebamo svi u litiju. Nešto, jednostavno moramo da uradimo. Moramo da uključimo i ove metafizičke snage. Pa to ono jedino mogu da pomogu. Ako one ne pomogu na ovoj zemlji, ne mogu niko da ne može pomoći. To je činjenica. Dobro, Vlado, a... Šta se radi, ti si u videoprodukciji Kurira, možeš da nam predstaviš neke od projekata videoprodukcije, jer ljudi obično prepoznaju Kurir, to je kao glavni brend Kurira, dnevne novine, ali imamo i web sajt, imamo videoprodukciju, imamo... Prvo imamo odličnu emisiju Slaviša Veselinovića Sportsku, jako gledano. Imamo tebe. Sportske veste. Imamo tebe, već gledamo svuda. Ti još malo pao, pa će padati u nesvest. Ako staviš publiku, padat ti u nesvest. Razmisli o tome. I tebi će padati u nesvest. Nemoj. I ti će biti pao. Možda budeš George Harrison. Dao si mi dobru ideju. Eto vidiš. To imamo one svoje vesti koje su užasno gledane, to nije sporno. Imamo te klipove koje puštamo i koje ljudi također tu prepoznaju, s obzirom da smo mi, kad god se nešto desi, imamo te live-ove. Ja posebno ne mogu da verujem da ljudi u ponedeljak, to jest u petak, 1. septembra, na RTS-u, koji je javni servis, ja jako poštujem, na ostalim drugim televizijama su privatne, pa možemo se složimo, ne složimo. Vi niste imali takav kolaps u Beogradu, ja ne pamtim nikada. Nikada. Nikada, ja sam bio šokiran, znači ja živim ceo život, tamo sam bio šokiran kolaps. A Slaviju sam, pošto živim kod Kalinić pijace, Slavija, mislim, prevazišla sebe. To je potpuno... Oni dalje koriste trolebuse. Zašto? Da. Dakle, čisto samo da se prvo, strašno je smiješno, ne znam da ste primetili da gradski čelnici poručuju građanima da što više koriste javni prevoz. I pošto oni koriste javni prevoz sa po 4 automobila u koloni i tako dalje, a kao građani treba da se voze. A istim tim građanima su govorili da ne plaćaju Bus Plus, zato su i došli na vlast, mislim, 2014. godine, to je bila... Dakle, vrlo je sad sve to onako smešno. Ali ono što je važno, ovaj projekat, to čisto da znate, dakle, pošto građani to isto znaju, dakle, Goran Vesić je bio član Demokratske stranke. To je, ajde da kažem, opšte. Stvarno?
Hrvatske. Sada se više stvarno ne zna. Sada on naravno tamo nikada nije bio član predsjedništva, nije bio funkcioner nikakav. Dakle, bio je jedno vrijeme kratko u infoslužbi. Govori da je bio neki šef kabineta pokojnog predsjednika vlade, ali to apsolutno nije istina. Ono što je važno da znate da je ovaj projekat on također predlagao i gradonačelniku Beograda Nenadu Bogdanoviću da se na 1000 mesta otvori 1000 malih gradilišta i onda vi na taj način zamajavate građane da se nešto i da se kreće, to su dve čuvene stvari. Naravno, pokojni gradonačelnik Bogdanović ga je oduvo i rekao je apsolutno to ne dolazi u obzir i skloni se. I on nije bio deo te gradske vlasti. Međutim, naprednjaci su mu poverili i taj njegov projekat je napokon zaživeo. Oduvo bi ga i mali, ali ne može ništa da izgleda. Zbog velikog. Da, ne, mali ne može zbog velikog. Imamo ali uključenje. Ali u svakom slučaju je to činjenica. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Poštovanje i dobro nam došli nazad. Hvala, bolje vas našao. Volim što ste direktni otvoreni i ovo je moj govor za vaše goste i za vas, jer ja sam stani gledatelj, danas neću reći prezime, zna rešilja telefon, jer živim sama s operisanim srcem, pa ako me neko usput prebije, ja sam gotova. Kao prvo, ne mogu da oprostim uzetu penziju protivustavno, to je odrađeno, zarađeno, izračunato, može samo da se poveća. Emigranti dobijaju posteljine i ono što deca u Tiršovoj i Zečanskoj nemaju i vape. Preko studija B i Beokoma se 5 mjeseci borim za Zemun, Prvomajskoj okolne ulice, da se pešački prelazi urade i rupe, a direktora puta bi ne u zatvor, ma ja bi ga preobosila jer je dao sve poslove pod izvođačkim firmama čiji su vlasnici deca bivših i sadašnjih rukovodioca. Koja gasifikacija iz donacija, molim vas, ko će da im normalan čovjek srednji stalež uvodi za 1000 evra do zgrade gas? Ja ne znam, ja sam letela i prošla svet, pa u julu i augustu se gospodo nigde ne radi, alo. Odobrenje za Branko most je doleto do nove godine. Jer se to sada radi kad deca idu u školu? Da li je moguće, ja pozdravljam fontanu, ja volim lepe stvari, ja sam to u svetu videla. Ali gdje prodadoše građevinske firme, neka su radnici dobili posao. Radnici su jadni, muče se, Beograd puta. Odmah vidite razliku, privatna podizvođačka firma i Beograd put, Crbače na 40 i na minus 20. Ne valja ovo. Ja od ovdje ću da se aktiviram, zakone znam, instruktor sam letenja. Vidjet ću gdje ću da se aktiviram, pa makar me i ubili. Ovo što pričate je istina. Imam utisak da Vučić ne zna sve. Ili neće da zna sve. Mene ne interesuje silne cifre. Ne treba da zna sve. Dajte nam da živimo normalno. Ovaj narod je prepametan. Ne treba mi Dubaj u Beogradu, zna se gdje je. Ne treba mi gas kad ne mogu 1000 evra da ga uvede. Molim vas, znači ovo je igranje s narodom. Vesića kad vidim, kosa mi se digne. Ne pričaj autopute, sve je to lepo. Đorđeviću se kosa digne. Da narodu normalno, da pristojno živi, a ti onda gradi autoput u vazduhu. Hvala vam, prijatno i doviđenje. Hvala vama, gospođo. Ovo je odlično, gospođa instruktorka letenja. Mogla bi da dođe da nam da nekoliko časova da možemo da premostimo Da, može u Air Srbiji da im pomogu. Ali sada samo na televiziji istine imamo jedan dramatičan moment sa sinoćne emisije pod naslovom Pišaju po Vučićevom grobu, a on po prvi put uzvraća. Ultimativni urinarni fajt. Dečko je pao u nesvest. Gledajte sad. Obratite pažnju na desni ugao. Ma da li je moguće? Pa ja ne mogu da verujem. Pa to je... To je toliko ovo je isk... već, dakle, ovo ne, je već... Ovo već pad za ovo, vratno završio urgentno centro, ovo je baš težo. Ovo već više stvarno nije slučajno. Ovo izgleda neko čovjek zrači nekom opasnom energijom. On je koji ljubi što Trgočić, ali što ima prsne pa mu se javlja. Jeste, pa mu se javlja. Kako mogu ljudi padu? Ne, sne, Bože, zbog klime. Pa moguće, ja kažem, ljudi stvarno
rade nešto ceo dan, ceo dan i onda dođu i evo vidite, i šokiraju se, šok za organizam. Da lažu ljudi za ono što oni vladaju. Ali što je najgore, onaj prvi dečko što je bio u krupnom planu, za njega znamo sada da mu je dobro. A za ovog dečka uopšte ne znamo šta je bilo, da li je otišao urgentni, gde, šta god. Ali na šta tu moram da primetim, ja se izvinjam, moram da primetim odsustvo bilo kakvog osjećanja kod našeg predsednika. Malo falo kaže premijere, više ne znam šta je. Ali prošli put kad je pokazao osjećanja, onda je bila frka, namešteno ovo ono, sad nije smelo da pokaže osjećanja. Možda sam ovo krivu, što bi rekli ovi susjedi. Da, u stvari bolje, ovako će ispasti je kriv što nije pokazao, pružao prvu pomoć čoveku. I možda je bolje da je ostao ovako hladan kakav jeste, ili na kraju krajeva vodi državu. Nije jedan građanin bitan, bitne su svi ostali građani. Ali ajde malo da pobegnemo iz Beograda. Dobro. A pošto pričamo o nekim stvarima koje radi videoprodukcija Kurira, da vidimo možda i onaj prilog iz Zaječara. Da, ali prvo Nebojšu, odakle Nebojša, javljaju mi iz režije, Nebojša iz Bora, jeli? A nije Nebojša iz Beograda? Ne, ali... Ako nije Nebojša iz Beograda, ono u redu. Bora, ne iz Beograda. E, dobro, govorimo koji je Nebojša, izvolite. Hvala. Nebojša iz izvolite, Bora. Nebojša. Znate šta je? Ja gledam redovno vaše te emisije i pozdravljam sve vas u studiju, pre svega. Hvala. Ali... Hvala. Koliko je to dosadno da vi samo pričate o Beogradu? Imam jedno pitanje. Dokle će da bude krivi neki žuti, neki crni, neki zeleni, neki ovo, a da ništa se ne preduzima? Vi ne umete da im odgovorite šta je bilo od 88. na ovamo. Pa tamo je, pa sad se pojavlja neki duh borski od 40 miliona dolara koje je nekad napravio gospodin Milošević, a zna se sa kime je bio tad na vlasti. To što niste vraćali, to ja ne ulazim u to. Ne znam ni kakve su uslovi bili za vraćanje i da li ste to vraćalo. Ali je vrlo indikativno to da je stalno neko u ovoj zemlji drugi kriv koji je trenutno na vlasti, a ništa se ne preduzima. Ovoga ubijaju 50 puta, promašaju. Đinđić je pokušali dva puta da ubiju, ubili ga. I šta je sa to? Šta je to? Promašaju neki ovo ono. On pravi čovjek zebanciju sa nama, radi nam šta hoće. Mi sve to gledamo, Beograd na vodi se gradi, evo vidi se kako se gradi. Ja sam bio, meni je ćerka u Beogradu pa dolazim vrlo često. Vidi se kako se gradi, da li će to da se udavi taj Beograd već jedan put ili neće, nemam pojma, ali izgleda da hoće. Sve su indikacije da se ništa ne preduzima po pitanju dokle sam ja nešto kriv koji sam se mlatio sa tima ždajama od 88. dok sam mogao, pa do danas, i dan danas me nervira, to me strašno nervira. I stalo sam ja nešto kriv. Ne mogu se opravdam ni pred decom, ni pred bilo kime. Izgleda da nismo trebali da izlazimo, da se borimo ni protiv koga, pa da prepustimo to kako ide i tako da ću skupiti. Ja si ne boša, mogu samo vas prekinem za sekund. Mogli da vas prekinem za sekund? A može, može. Zbog ovakvih kao vi, reforme vlade Srbije na čelo sa predsjednikom, premijerom i sve živo Aleksandra Vučića ne mogu da prođu. Znači, taj pesimizam ko vas apsolutno ne razumem, situaciju za Boru koja je kriv, naravno krivi su žuti, pre njih su bili beli, ovi nizašta nisu krivi, to je uvek tako. I to je problem koji mi vučemo još IHH pre 88. godine, da se ne lažemo. Znate čemu se radi? Ja svesredno pomažem svaku opoziciju, da vam kažem. Više, bio sam nekad i SPO i bio sam i u onoj Narodnoj radikalnoj stranci, tu me učlanili još u Novom Sadu. Maju Vojković je dati znam. Iz Novog Sada, kad je formirana ta narodna. Posle toga su me prebacili u SPO, pa su me izbacili. Samo zbog jezika. A što su vas izbacili iz SPO? Ne umem da ćutim, znate. Ne mogu da gledam nešto što prolazi pored mene. Ja mogu da pomognem nekim mojim, ali već jedan put treba da se to preseče i da... se kaže, stani bre čovječe, pa ti si bio u vlasti pre 20 godina i nešto,
Pa ti si napravio sranje, nije neko drugi napravio. Nisi tad radio i nisi tad reagovao. A ko će to kaže kad imate medije koje to neće spomenuti? Više pa većina ja medija, skoro svi neće setiti toga uopšte. Ja predsjednik je da je Balša možda kriv za propast Genex, iako tad nimo, ne znam koliko imao godina, ali nebitno. Mislim, Balša, pošto je preko puta mene, kogod, o tebi ne pričamo. O tebi ja sam ubio Genex. Ti šta si uništio Mikija Savićića, neće. Da, takav primjer. Dakle, nemate ko direktno pita čovjeka, vrlo iskreno, čekajte, u redu, 5 godina ste vlasti. Žuti su bili takvi kakvi su bili demokrate, nisu bili idealni, apsolutno me ne zanimaju. I treba da odgovaraju za sve glupo. Smo ih, brate, mili. Ali šta je za ovih 5 godina? Ne može ni Balša, ni Šutanovac, ni bilo ko drugi da bude kriv za ovih 5 godina. Ja se izvinjam, ne može. Volo bi da može mi sad reko, čekajte, oprostite, no. Gospodin Božiću, šta ste vi radili za ovih? Ne mogu da mu kaže čovjek, je bio opoziciji. A rado bi mu rekao da je kriv. Ali ne mogu, a ja s druge strane nemam čovjeka koji je kriv za to. Ko je sipao deterđent u fontanu? Da vam kažem jednu stvar. To je. Da vam kažem jednu stvar. Svi nam pričaju, kogod dođe na vlast, svi nam pričaju bajke. Tačno. Bajke. I to je tačno. I to je način vladanja u ovoj zemlji. Da. Sutra dan će da dođu oni na vlast, pa će da pričaju kako je taj Vučić govno, kako je ovo, kako je ono, nije ni važno već šta je. A znate ko Nebojša nije pričao iskreno? Ja nisam podržao tu njegovu politiku, javno priznajem, bar ne tada. Oni koji nije jedini pričao bajke, ali ispada na kraju zaista je bio Zoran Đinđić. Znači on je čovjek otvoreno rekao, ljudi imamo to, to i to, bit će teško i tako. Čuveno priča o akvarijima i da mora da pojete žabu, pojedite i završite priču. Znači, to je potpuno živa istina. Kako je završio, to je tragedija ovog naroda koju nećemo se okupiti nikada. Nećemo se oprati od toga nikada. A Nebojša, hvala vam što ste se javili. Idemo da vidimo samo šta se radi u Zaječaru. Dajmo te Zaječar. Ovako, mi smo ovde na centru grada, u centru grada ovde ste prisutni gde stoje, gde dežuraju naši radnici. Prva smena je manje više dežurstvo, to je i opšte rad na cveću u centru. Imamo drugu smenu, uveli smo drugu i treću, odnosno noću smenu. Svrha ovog dežurstva ovde ovih radnika je da bi sačuvali ovaj natpis o cveća gde je napisan grad Zaječar. Iz razloga što smo u prethodnom periodu imali dosta šteta na tom rasadu. Ovo je četvrti put da smo zasadili, što od visokih temperatura koje su bile u prethodnom periodu zaista visoke, što od pasa koji su ovde, pasa, mi kažemo lutalice, ti psi su svi imali nekad svoje vlasnike, ali su eto nekim nesrećnim slučajem ovde na centru, i od ljudi koji eto daju sebi za slobodno da prođu i da uzmu to od rasada, šta je tu. A pazi sad ljudi. Mislim, nije zato što je nekad bilo bolje, ali ovo je trebalo da bude trg koji je otvoren za ljude, a ne za gomile ovoga zemlje, gde će pisati grad Zaječar. To je moglo da se podigne, to treba da bude mesto za ljude. Mi Srbi smo navikli samo nešto da uništimo, mi ništa ne možemo da stvorimo. Mi smo majstori da uništimo, zato bolje da ima čuvar. Gradu jesu potrebna nova radna mesta, mislim za građanstvo pre svega, ali u tom obliku nešto nisu baš najsigurniji da je to najsvrsishodnije. Raduje me, zato što to znači da ima opozicije i u Zaječaru, čim čuvari... Treba tako već izorganizuju čuvare da ovi deterđentno bacuju čuvare fontana, beogradski, da. Inače bi sipao neko od ovih mangupa iz opozicije, od ove ološe, što kažu, od ovog ološa, sipao bi deterđent u ljubičice. Da Zaječar ima fontanu, pa to bi već bilo pene gde hoćeš. Ko zna. To bi bilo do bora i magnetika. Možda bi sušili pa pušili. Ono što sam samo hteo da kažem, ukoliko mi dozvolite, imam jednu anegdotu da ispričam, pošto se pominjao Zoran u nekoliko navrata.
I kako je moguće da, što je rekao gospodin, uvek je, oni uvek ukrivljuju ove koji su bili pre. Naravno, to je tako. Dakle, državno preduzeće, direktor, radnici ga pobunom sklonili i dolazi novi direktor. I kaže stari novom direktoru, slušaj, bilo je šta je bilo, ja odlazim odavde, prvi put kad budeš imao problem, pismo je u levoj fioci i to je rešenje svih tvojih problema. Kad sledeći put budeš imao problem, pismo je u desnoj fioci, tu je opet rešenje svih tvojih problema, živ bio, nekad ti srećen rad. Novo rukovodstvo dođe i direktor, prođe godinu dana, sve je okej, posle godinu dana prvi štrajk, radnici ustanu, kažu šta je ovo, male plate, ne primamo redovno plate, sve je katastrofa. Ovaj se seti direktor da mu je bivši ostavio pisma, otvori levu fioku, otvori pismo, u pismu piše za sve okrivi bivše rukovodstvo. On kaže, ovo je odlično, izađe pred radnik i kaže, ljudi, krivi su ovi prethodni, opljačkali, sve su radili, ja sam došao, spasio sam fabriku, ovi, žigosaju ove prethodne aplauz i smiri se situacija na godinu dana. Posle godinu dana, opet, štrajk, generalni štrajk, opet sve je katastrofa, nema plati i tako dalje. Direktor se seti da ima u desnoj fioci ostavljeno pismo, otvori pismo, u pismu piše, spremi se da pišeš dva pisma. Dakle, ne može doveka ovo da traje. Ne može doveka ovo da traje. I ovo će da traje do neke određene granice, dok kad ljudi ne kažu kao i čovjek u Boru, znaš šta, nemojte više bre da me vučete za nos. Pa ne može da bude odgovoran neko sa mojim godinama, pa Babić kaže da sam ja kupovao avione sa svojih 12 godina po ne znam kakvoj ceni. Mislim, to je jednostavno nenormalno i to ne pije vodu. Kako si mogao sa 12 godina da kupuješ tolike? Kako mogao sam dođi na vreme, a ja da kasnim pola sata? Pa ti si kupovao sa 12 godina avione jata, a ja sam sastavljao one avioniće. A šta mislite zašto sam predsednik gradskog odbora? Zato što sam napredan. Zato što tu se postoji 12 godina, ja sam već to menadžovao i tako dalje, nije to slučajno. Ali ove ljubi, demokratska stranka najbolja. Ove ljubičice ti ja moram gledamo sa izuzetno pozitivne strane. Mi smo korumpirani mali novi. Da, da, to se vidi. A ti ja ove ljubičice u Zaječaru treba gledamo sa pozitivne strane. Ne znam kako ja to gledam sa pozitivne strane. Zato što pošto platu nećemo više dobijeti, zatvorit će nas. Ma šta će ja platu? Čuvari ljubičice. Slušaj, hvala Bogu, Ratko i Vladimir, čuvari ljubičice. A ko živi od plate danas? Šta će? Posebno ovi funkcioneri. Šta će? Niko ne živi od plate, to je činjenica. Ne, dakle, ovo je sad već postalo kao Alan Ford, ona epizoda zvore kako zove kada prolazi general, oni imaju kao vrhunske zgrade, u stvari to samo najbičniji billboardi, mi smo došli dotle. Mi smo sad u toj fazi. Pa šta, imali smo čuvare billboarda, čoveče, ima čuvare. Billboarda, a kažu ljudi nema posla. Kako nema? Jedino ako nećeš da čuvaš ljubičice ili čuvaš billboarde. Da je niska prosječna plata. Ma da. Mislim, kažu da je niska. Pa čekajte, pa Vučić je stvarno pravo, ja imam po Palmi. Palma od svoje plate daje po 3000. Pa to, čoveče, onda žale se, kaže, vidi, ovaj je rekao da će da mi piša po grobu. Za gospodina 3000, ti mali nemoj više da mu pišaš po grobu. Da, i 2000. Da. Ovo me dve. I 2000 i smiri se tamo. Strašno. Ali sve od plate. Razume? Mislim, sve od plate to ide. Zato su velike plate u Srbiji. To od plate se deli i sve to. Naravno, naravno. Velika prosječna plata. Kad je završetak radova, to bi trebalo ti da znaš, mislim, zašto? Pa rekli su oktobra. Ja sam čuo, sad sam čuo da je novembar, danas sam čuo da priku da je novembar. Pa da, ali je pa, mislim, pa, mislim čega ovih ja potemkinih sela? Ja ne znam da ste, da ste vi prisustvovali otvaranju i prve linije metroa 2016. godine, dakle, kao što su. Dakle, mislim, nema, to je jednostavno tako, to će da bude... To je dan danas tako, posle godina dana, to je potpuno ista sanica, ništa nije urađa, nevjerovatno. Srećao si jedna traka, mislim, tako da kažu, sa dve, za vamo i za tamo, ništa više. Kaže Milutin Mrkonjić, vidi, kaže, ovo isto ako kad sam ja 90. neke pravio, samo što su ga okrečili. Pa jesno, to je činjenica, ali to je činjenica. Imamo još jedno uključenje, da vidim sad ko će da se javi, ko će nešto da nam kaže. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Se čujemo? Čujemo se, čujemo se, u programu ste. Prvo želim dobrodošlicu i mnogo ste nam dugo nedostajali. Hvala. I da pozdravim gospodina Balšu i gospodina koji je pored vas. I mislim vam je super. Mislim, to je to. Imate izvanredne goste, a vas kao voditelja posebno pozdravljam i želim svako dobro i da ste što duže uz nas. Buduće čuvara ljubičice. I kada bi emisija mogla malo duže da traje, bilo bi mnogo bolje. Sve meni najprije, ne bi bilo mnogo bolje. I da malo produžite emisiju, molim vas. Jer ima toliko toga koji zovu i komšije i ostali, pa ne mogu da topiju.
Oni onako više nemaju posao. To su besposličani, to je problem. Sad mogu iskurirati po čitav dan da zovem ljude ovdje, ne primaju platu, pa bar neka dođe. Hvala na javljanju, gospođe. Dobro, kako je stanje inače u kuriru? Plata nema, ali se ispostavilo da smo žilaviji nego što smo i sami mislili, jeli? Ja jedno što imam problem, uslovno rečeno, da onda vlast ne pokuša bude još žilavije od nas. I da ko više žile ima, taj će preživjeti. To je ono što mene brine, jer ovo je potpuno normalno stanje. Ne samo sa kurirom, ovo je dan. Ljudi ne razumeju, ne bite, možda ne volite kurir, to je sasvim pošteno. Okej, okay. Ja ne volim mnoge stvari koje su tamo pišu. Nebitno, u redu je. Ali ljudi, ono što sad rade nama, sutra će raditi bilo kome, to nije sporno, to je toliko očigledno. To je suština svega. I to je ono što mene neka ta... A kada dođu po vas, neće imati ko da se buni. Kad zakucaju na vrata, gotovo, više nema šta ko da se buni. Svi će reći, ma daj, on je to zaslužio. Meni ona jučerašnja emisija, mi je bilo potpuno fascinantno. Jednu trenutku sam ja htio da zaplačim svi da padem u nesvest, ja razumem čovjeka, ja bi pao u nesvest, ja stao padnu u nesvest zbog drugih razloga dok sam ga slušao, ali ja kao da živim bukvalno kao da živim u Teksasu, ali u onom bogatom delu Teksasa. Ovdje je sve toklo savršeno, to je nevjerovatno. I onda ja zaista, to nije prvi put. I onda gledam fotografiju danas, mislim da je iz nekih novina uzeta, vojnici koji kleče, sve u ikonama i ministar Vulin, znači ministar Vulin koji je teista, također kleči i čitaju molitvu vojnici. Nije ona teista, on nosi ovaj brojanicu, to nije on. On je pravoslan, nije teista. On je pravoslan, to je novitet, to nikad u životu nisam vidio pravoslan, je teista. Tačno, kada si pomenuo vojsku u kuriru, ima interesantna stvar, kaže realnost, koliko je zaista snažna naša armija. Global Firepower je izbacio jedno istraživanje gdje se Srbija po bijeli vojnoj moći nalazi na 83. mestu od 133 zemlje. Znači na začelju smo. A ispred nas su Etiopija na 41. Nigerija na 43. Zimbabve na 81. ali i Hrvatska na 68. A zašto vojni sindikati pričaju o tome, ljudi? Mi volimo mnogo da se busamo u grudi i tako dalje i tako dalje. A pogledajte u kakvoj uniformi vojska Srbije, kakvu uniformu koristi. Pocepana uniforma, pocepane raspale čizme, automobili, vozni park star oko 40 godina. Ne može to, jednostavno, od babe ne može devojka, što kažu. Da, nije Vulina ministar odbrane. Mislim, Vulina ne može mnogo toga, ali to je sad druga stvar. Pa dobro, to je iz Vulinovog vremena, iz 90-ih. Tako, kad ih je on snabdevao tada. Što im vi niste nabavili bolje uniforme, dakle, iz 90-ih. Bravo, to je dobro pitanje, to je tačno. Stvar je stvarno u tome da, kao što znate, dakle, ukinuti vojni rok, dakle, i sada pokušao da ga vrati, mislim da je to potpuno van svake pameti. Vojska je imala zadovoljavajuće plate i zadovoljavajuću opremu koja mora konstantno da se obnavlja. Dakle, pocepana uniforma je sigurno iz našeg vremena kada je bila nova, dakle, ona iz godine u godinu, dakle, kada neko radi neke vežbe i tako dalje, dakle, mora konstantno da se ulaže. I mislim da je to problem i sa Beogradom. Sve što je sada u Beogradu funkcioniše, samo ću vam reći jedan podatak, dakle, 1200 autobusa, trolebusa, tramvaja je bilo svako jutro u Beogradu na ulicama. Od 1200 u 1102, na primjer, je bila klima i grejanje. Vi danas imate svega 800 svako jutro na ulicama, od čega je 450 za rashod. Dakle, ne ulaže se. I to kada oni kažu profitabilno rade gradska preduzeća, pa pune budžet. Dakle, taj profit mora da se koristi da bi se obnavljala vozni park, kamioni za čistoću i tako dalje. Vi danas punite budžet i ništa se ne obnavlja i sutra ko bude vodio Beograd, verujte mi da će da ga nasledi u katastrofalnom stanju. Sve se raspada. I nemate danas mehanizaciju koja može da izdrži ovaj haos koji se u Beogradu dešava svakodnevno. Da, ali zato neki manji gradovi, evo, u Zaječaru imaju čuvare Ljubičica. Pa nije, ali zamislite, vi danas kupite, znate što je jako zanimljivo? Vi kada kupite Bus Plus, koji su obećavali da će da ukinu, vi ste pod jednim ugovorom za koji ne znate da ste potpisali, da ako autobus stane, da morate da ga gurate. Dakle, to je jedini... To je super. Gurači autobusa. Pa da, tako da ne. Mislim, kada kupite Bus Plus, to ne znači da niste obavezni kada autobus stane, da ga malo... Da, guraš. Imamo, stanicu dve. Imamo nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Izvolite, u programu ste.
Uključeni ste, u programu ste. Nebojša, javi se. Nebojša iz Beograda, javite se. Ovo je neka od službi, je li? Pratim. Izvolite. Hvala najljepše, pratim vašu emisiju. Malo kasnije s komentarom, VG je vrlo lepo pomenuo da će uskoro se dešava i svima drugim ono što dešava kuriru. Nije to novina, to se već mnogo, mnogo ranije dešava po mnogim javnim preduzećima. To se dešava u večernim novostima. To se dešava u nizu drugih kuća u ovoj državi. Novac koji investiramo u fontane, u jarbole, trebalo bi da ide u neku drugu investiciju. Trebalo bi da ide u ono što će sutra doneti dobrobit građanima. Ovo nisu nikakvi infrastrukturni niti privredni poslovi. Ovo je čisto šminkanje koje treba da obezbedi pobedu na beogradskim izborima. Ovo ne vodi nikud. Hvala vam, doviđenja. Hvala vama. To je evidentno, samo što oni su planirali izbore za novembar, sad mislim da će... Nismo pitali čoveka odakle zove i čime se bavi, čim je rekao vođa, znam da te prati i... Ali mene sad zanima, oni sigurno neće pre marta, mislim, oni ne mogu završiti pre novembra, oni nisu blesevi da u decembru pravi izbore. Pa ja mislim da je to osnovni razlog zbog čega su se pomerili. Da. Što će sve da ostane dalje prokupano i neće pokušati da završi. Upravo, nema logike nikakve da oni te novembra... I onda, verujte mi, s obzirom u kakvom je stanju Beograd, da se mole svaki dan, da ne padne ni najmanji sneg u Beogradu, to će da bude apsolutno najveći kolaps. A kažu ove godine da će da bude snega... Ne budite zlo. Kao gore upstate New York. To bi ti htjeli iz kurira da padne snega. Ne, brate, ne. A mi ne. Ali fontane će da raditi. Fontane će raditi bez obzira. Imaće specijalni bez muzika. Da, imaju grejanje ono. Da. To ne znam, to je iznenađenje tek, bit će zimsko otvaranje fontane. Meni je potpuno fascinantno, baš što je to rekao dok sam sedeo, kako prvo fontana, pa onda obnova slavi. Evo, ja tu ceo život provozim, meni to... Ali kako, evo ljudi, zašto? Zato što su počeli ljudi... Prvo asfalt, pa onda cevi. Kada je počela priča da će da se rekonstruiše Slavija, počeli su ljudi da bogoradaju. E što to, e što ovo, što ono. E sad, oni su prvo, da bi ljudi videli zašto je potrebno da se prokopaju ti podzemni prolazi, oni su prvo napravili fontanu. I sad čekaju da ovi što pretrčavaju tamo, da se slikaju ispred fontane, da do nekoga lupi auto, dvoje, troje, četvoro i onda kaže, e, sad treba da kopamo tunele ispod i to treba da damo najskupljoj firmi koja će to najkvalitetnije da uradi. Kao fontana što je urađeno. Naravno. Ali ako ko znamo, to nema ništa tih prolaza, oni samo će pomeri, kako se razumije, Vesića pomeri će za 50 metara daj. Kod hotela Hilton, pa će ti ludica potpuno. Ne samo to, nego onda ti pešaci će biti udaljeniji za toliko metara od fontane. Dakle, moći ćete da je gledate dvogledom, s jedne bezbedne udaljenosti, i onda će ono tako da svira, ne znam za koga, za ove koji otvore prozor, pa se... Pa mogli bi mi da živimo od toga da dajemo ljudima dvogleda na plaćamo, gledanje fontane. Pa bolje bi zaradio nego ovi čuvari Ljubičica i čuvari Bilborda. Ili bi ukorio, pošto plate da dobijamo, tako da je to jasno. To može kao tezga da nam bude. Kao tezga. Da. Posle idemo, iznajemljujemo dvoglede da ljudi gledaju fontanu. Dvogled kod rata, to se malo doplaćuje, kao da zaradimo neki dima više. E, čekaj, sad malo ovaj drugi. Sad malo, ne, pusti Ratkov. Dobro, mi smo malo rešili da opustimo atmosferu posle ove ozbiljnije priče u prvom delu emisije. Ali da se sedi na Informeru. To je najsigurnija. Sada ćemo da pogledamo vesti i vidimo se sutra ponovo u studiju.